Klepanje kose. Pripremanje za kosinu. I kako se radi, svi ti zubovi moraju da se isprave, jel tako? Tako je. Ovo je dole, kako se kaže, babica. Babica i klepac. I klepac. I tako redom, precizno. Tako je. Strpljenje i da se vidi I dobro. Voda je tu malo za podmazivanje, jel tako? Tako je. I nakon toga da treba brusilicom malo? Ne, samo brus. Samo brus i to je to. Sad kad bi se brusilicom odradilo, ništa se ne bi dobilo, tako? Samo bi se skinulo. Ali ne bi se ispravilo. Bez klepca ništa. Da. Evo, stari način, ali dalje aktivan. Tako je. Boga mi mora 100 puta da se uradi.